fokus na kupca i na njegove potrebe. Previše komuniciramo o sebi. Previše komuniciramo o tome šta mi nudimo, šta mi želimo. A tako radimo stotine godina od kad postoji bilo kakvog marketinga i prodaje. Dakle, hvalimo svoga konja, svoju robu, hvalimo sebe, hvalimo ono što imamo, nadajući se da će ta hvala rezonirati kod nekog kupca i reći želim ja to što ovaj hvali da on ima. Međutim, za većinu takva komunikacija nije dovoljna. Pričati samo o tome šta vi imate i koliko je to dobro nije dovoljno. Morate se fokusirati na kupca, jer danas imamo previše informacija. Smo gledali billboarde, TV reklame, novine, radio reklame i tako dalje. Advertising je bio za mali postotak firmi, oni najbogatiji. Danas bilo ko može boostati svoj sadržaj na društvenim mrežama. I percepcija je se promijenila kod ljudi. Ljudi žele da im je personalizirana poruka, ljudi žele da se njima obratite, ljudi žele da cijenite njih i njihov novac. A to ćete postići ako se fokusirate na tu osobu.